Super Radio predstavlja. Hoćemo sad, hvala koleginice. Dakle, 12 minuta ostalo, 14 sati, možda sad već i 11 minuta, da, 11 minuta ostalo, 14 sati, ova emisija Cool Presek na Super Radiju. Ove nedelje se obeležava i Međunarodni dan porodice, ali i Svetski dan preminulih od HIV-a i AIDS-a. E sad, kada spomenemo ovaj Svetski dan, verovatno neki od vas sada kažu, čekaj, zašto baš obeležavamo dan preminulih od HIV-a i AIDS-a? I šta je to što nas očekuje? Upravo za 15. maj razgovaramo sa mojim gostima iz Udruženja Sunce. Moji današnji gosti su Nenad Miljković, izvršni direktor Udruženja. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. I koordinator Udruženja Nebojša Nešić. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Nenade, prvo pitanje, verovatno su vas i mnogi pitali, zašto se obeležava Svetski dan preminulih? Odakle ideja, kada je počelo obeležavanje i sa kojim ciljem obeležavamo Svetski dan preminulih od HIV-a i AIDS-a? Pa, kako se obeležava u celom svetu, tako se obeležava i u Srbiji. Dakle, Svetski dan borbe protiv HIV-a i AIDS-a se obeležava u Nišu, u Novom Sadu, u Suboticu, u Beogradu. Mhm. Na toj samoj manifestaciji se razvuče crvena mašna, sveće se pave za preminule od HIV-a. Ujedno će biti postavljen štand gde će moći ljudi da dođu, takođe da mogu da upale sveće, ujedno se i povuka piše HIV preminulim osobama. Razgovara se sa njima i bit će takođe i deljenje informativnog materijala kao i kondoma. E sad, šta je ono, Nenade, što radimo na prevenciji svega toga da ne bude novo zaraženih i novo obolelih, nego obeležamo baš Svetski dan preminulih? Da li nešto radimo tokom godine da informišemo građane, da možda ne bude novo obolelih i da ne bude na kraju i preminulih? Pa, znaš kako, svakako... Pitao sam njega, ali možeš i ti, ja. Slobodno. Ajde. Pa, mi kao u udruženju Sunce, kao i svake godine, reći ću prvo nešto više o Candlelightu, znači danu za preminule od SIDA. Po 13. put se, dakle, obeležava kod nas u Srbiji ovaj dan, a u svetu na globalnom nivou je to 33. put. Znači, kolega je rekao nešto više o tome, a pitanje, nisam te razumeo... Pitanje je bilo, da li mi nešto tokom godine radimo da nema novo obolelih, da na kraju i nema preminulih od ove bolesti? Znaš kako, po nekim najnovim podacima instituta našeg Batutu iz Beograda, epidemija u zadnjih par godina je porasla. Tako da kažem, ima veći broj do sada registrovanih nego što je to bilo prošle godine. Ja ne znam tačno brojke, nije ni moje da pričam o tome, ali mi u udruženju se borimo na taj način što idemo na razne edukacije tokom cele godine. Znači, nije to samo 1. decembar i ovaj sada 15. maj, već mi stalno smo u kontaktu sa klijentima našim, u udruženju nam dolaze ljudi i idemo stalno na medicinski fakultet, na razne manifestacije, trudimo se da što više ljudi upoznamo sa tim problemom i tako je ono, uglavnom. Mislim da je bitno da se napomene da su da je Srbija među zadnjima po broju ljudi koji idu da se testiraju na HIV. To sam. Znači, mnogo je bitno i mnogo je važno da ljudi idu da se testiraju na HIV. Znači, kod nas je još uvek da to ne postoji kod nas, da to ima samo u Africi itd. Ali je mnogo bitno da se, mislim da je to negde najbitnije.
Ali ne postoji ona bojazan i neke predrasude da se HIV može dobiti čak i od rukovanja, čak i od... Kako da ne, još uvijek to postoji. To mi sad nije moguće to. Dakle, plašimo se recimo ukoliko saznamo da nam je najbolji drug ili drugarica HIV pozitivan, možda i prekidamo odnose. Ukoliko smo stomatolog, čujemo da je neko HIV pozitivan, prekidamo odnose. Dakle, nije mi jasno sada to. Plašimo se, na oprezu smo, a s druge strane ne testiramo se. Pa kakva je to situacija samo kod nas? Pa to je sad interesantno, Mislim, ne mogu da kažem da je to samo kod nas, ali, ali što se sebe tiče, to jeste tako. Znači, to jeste tako. Čak i dobiju ljudi otkaz na posao s tim što normalno to ne bude na papiru da je on dobio otkaz zbog HIV-a, ali ljudi dobiju otkaz kao te tehnološki višak i tako dalje, tako dalje. Ali problem je svakako taj da što se testiranja tiče u sebi, negde smo na zadnjem mestu Kod nas je to testiranje i poverljivo i anonimno, svakoga dana u institutu našem može da se ode, ne treba znači ni lična karta, ni zdravstvena knjižica, potpuno je anonimno i... A jel nema onog prozivanja, ajmo ko je za testiranje za HIV, pa sada svi da me vide i tako dalje, ne? Ne, danas toga više nema, hvala Bogu. Ranije je bilo zaista to vrlo prisutno i vrlo... je to bilo neprijatno kada neko dođe i onda ga tamo imenom i prezimenom prozovu ili kažu na sred hodnika si daš ili tako dalje. Znači, samim tim etiketiraju čoveka odmah u startu i taj čovek je od starta veoma uplašen i veoma je, eto, na taj način je i naše udruženje stvoreno i tako smo i počeli sa radom i mnogo toga smo do dana danas promenili i primenio se, hvala Bogu, sada uspješno. Nenade, da li je sigurno da ja ukoliko sam redovan davalac krvi, dakle na svaka 3 mjeseca idem da dajem krv, da li se ja ujedno i testiram na HIV? Da li će ukoliko možda za 3 ili 6 mjeseci, ukoliko se nešto uoči kod mene, neko da me pozove i da mi kaže ili... Svakako da. Znači, svakako da se krv koja se pojava koliko sam ja u to, da se i testira ne samo na HIV nego na sve vrste prenosivih infekcija, tako da svakako da. Dobro. Kako dolazi sada u eri kada imamo dosta medicinskih pomagala, kada nam možda lekovi su nam dostupni, kada nije više kao ranije da idemo možda u Beograd po terapiju i tako dalje, kako dolazi do ovih smrtnih slučajeva i gde obično greše HIV pozitivne osobe? Ko će od vas dvojice? Pa evo, nekada je kod nas, recimo u Nišu, nije postojala odelenje koje se bavilo HIV pozitivnim osobama, samim tim su ljudi odavde išli u Beograd i veoma je komplikovana bila cela ta procedura oko vađenja papira i svega. Hvala Bogu, sada imamo i ovde odelenje za HIV obolele osobe u Nišu, koji jednom nedeljno ovde idu i uzimaju recepte i podižu terapiju koja je besplatna u našoj zemlji. Doduše, mi u našoj zemlji imamo za sada još uvek tu kategoriju lekova koje su, da kažem, malo zastarele, ali su efikasne i dalje. I gde je sad tu problem? Dakle, imamo terapiju besplatnu, imamo odeljenje u Nišu, imamo sve, a javljaju se novi smrtni slučajevi. To je upravo problem oko neznanja. Znači, prosto ljudi ne odlaze na to testiranje, imaju još uvek neku barijeru vezanu za to. Nema suviše, malo je edukacije još uvek. Problem je i u zdravstvu, u samom zdravstvu je veliki problem, znači ni zdravstveni radnici dovoljno nisu edukovani. Dakle, pa silne godine uložili smo u edukovanje i silni treninzi i projekti i šta sve ne. Zašto se ne pribegne nekim novim metodama da sve to dođe do ljudi? Šta kažeš ti? Pa znate kako, još uvijek nije dovoljno. Još uvijek nije dovoljno. Svakako da su edukacije, pogotovo kad je globalni fond bio u Srbiji, znači
mogu da kažem da su tad među najjačim edukacijama bili, čak smo i mi ove više edukacije preko krovne organizacije USOP, ovaj USOP je Unija organizacija Srbije koje se bave ovaj HIV pozitivnim osobama. Ovaj, svakako da je potrebno još uvek, a pogotovo na jugu se, kad mislim na jugu se, mislim na Veskovac, mislim na Vranje, svakako je potrebno još edukacija, što kaže moj kolega, kako i samih građana Srbije, tako i medicinskih radnika i ovaj. Do duše, mogli bi i da se pohvalimo, recimo mi smo imali jedno kvalitativno istraživanje pre par meseci koje smo radili sa u partnerstvu sa jednom organizacijom Čovekoljublje iz Beograda. I znači uglavnom radi se o tome da smo pozivali zdravstvene ustanove po gradu i tražili uslugu gde bi na kraju rekli da se radi o HIV pozitivnoj osobi. I ono što mogu da kažem i da se pohvalim ovde kod nas u Nišu, od ne znam sad tačno koliko smo imali takvih poziva i slučajeva, ni jedan centar niko, znači svima su odgovori bili nije nikakav problem, dođite slobodno. Znači smišljali smo razne neke povrede, krvarenja, ali znači naši doktori su vrlo onako bili strpljivi i saslušali su i niko znači nije bio ono u fazonu imaš HIV, ne može i tako dalje. Dok je to ranije bilo veoma, veoma prisutno. Znači opet i te edukacije su pomogle dosta, ali i dalje da kažemo malo. Postoje potreba. Ali svakako nastavljamo zajedničku borbu, ali tako? Tako je. Hajmo za kraj, Nenade, da mi kaže šta je to, kada je planirana akcija, od koliko sati, gde i kako da se ja kao običan građanin uključim u sve to? Ovako, manifestacija je predviđena za nedelju, od 17 do 21 čas. Dobro. Gde bi od 17 do 18 časa bio razvlačenje crvene, prevratno, crvene masne, gde bi se na njoj zapalile sveće za HIV, zapremine od HIV-a. Od 18 do 19 bi bio nastavak razgova sa građanima, kao i podela informativno-edukativnog materijala i kondoma. I na kraju od 19 do 20 časa bi bilo pisanje poluka podrške osobama koje žive sa HIV-om i ujedno bi se tada zapalile sveće lampioni. I to bi u suštini bilo to. Sve to u centru grada, je li tako? Tako je, u trgu Kralja Milana. Dobro. Hvala vama na ovom gostovanju i... Hvala tebi na pozivu. Pa ne mogu da kažem želim vam puno uspeha. Ja vam želim da imate što manje posla i što manje aktivnosti, da ima što manje novobolelih. Jel može tako? Može. Ali da imate puno ruke posla sa edukacijom. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Dragi slušalci, bilo je ovo sve u današnjem izdanju emisije Cool Presek na Super Radiju. Naravno, mi se družimo svakog radnog dana od 12 do 14 sati. U ponedeljak novi gosti, u stvari ne, u ponedeljak smo sa Bestom se družimo. Da, u ponedeljak otvoreni studio Super Radio od 12 do 14 sati iz centra grada. Promovišemo letnje kurseve udruženja Best iz Niša. Tako da mi se čujemo iz studija Super Radija već u utorak. A posetite nas naravno u ponedeljak u centru grada. Svako dobro vam želimo. Aleksandar Milošević, ton majstor, vaš domaćin Boban Kocev. Uživajte u ostatku današnjeg dana i vidimo se u nedelju. Prvo Čajer od 12 sati, nakon toga centar grada od 17. Hvala vam, svako dobro, prijatno. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs